Mi smo se bavili time, imali seksa i u poznim godinama. I imali seksa i posle dugotrajnog zajedničkog života. Samo da se nadovežemo na ovo čemu mi je Gordana pričala. Da, ima, reci, da, neki od odgovora smo dobili, je li tako? Jeste, dobili smo, neke će vas možda malo iznenaditi. Ali mislim da ćemo se složiti svi zajedno sa Gordanom. Da postoji u svakom slučaju način da se ta zagubljena seksualnost vrati. U istraživanju koje je nedavno sprovela jedna britanska televizija, čak 51% ljudi starijih od 60 godina priznalo je da je i dalje seksualno aktivno. Njih oko 46% kaže da im je seks veoma važan u životu, a cijela trećina kaže da je sama, ali da bi volela da bude s nekim. Naravno, interesovalo nas je kakva je situacija u Srbiji. Ljudi počinju da priznaju da imaju probleme koji definitivno postoje po svim statistikama. 50% ima problem u seksualnoj komunikaciji populacije. To čak može da se izjednači čak i kod mladih i kod starih, samo što su uzroci različiti. Kod starih to je više nezainteresovanost, pad hormona, bolesti razne itd. Kod mlađih je više ta strah neki od neuspeha, nezrelost i jednostavno neumešnost. Ipak, kada smo sami pokušali da pitamo naše starije sugrađane o njihovom seksualnom životu, desilo se ono što smo i očekivali. Žene se stide, a muškarci hoće da pričaju. Nema više. Zašto? Niste vi zainteresovani? Ne, druga strana. Druga strana, i meni je prošlo vreme u godinama po ima se. Neću da odgovorim, ajde. Mene pitate o 65 godine. A ima, kako da ne. Odbjena. Pa da, nije to često, ali se desi, ali se uzrašava raspoloženja. Ako je zdrav čovek i jedan i druga osoba, onda ima toga. Je li vam to važno u ovim godinama? Ha, jeste neko šta. To je neko opuštenje, da kažemo, prirodno. Sve to zavisi od supruge, od žene, kako žena priđe muškarcu, mislim. Žene su zato majstori da pobude i probude. Ono što ljude spaja su privlačnost i požuda, a ono što ih drže zajedno je privrženost. Ono što nama fali, to je da prepoznamo seksualnost u toj trećoj fazi koja je najvažnija da bi veza dugo trajala, to je ta privrženost. Kad oni elementi požude koji su po startu postojali i ta privlačnost, polako se gasi, jel tako, požuda naravno vremenom na neki način prestaje ili slabi i to obično se dešava već posle 2 do 3 godine veze. Ali za svakog ko je istinski privržen osobi s kojom želi da provede ostatak života, postoji način da vezu ponovo oživi i na seksualnom planu. On može da pronađe uvek neki novi način, neku novu želju da produži tu seksualnost svoju do kraja života. I naravno to zavisi od genetike. Dakle, najvažniji je motiv. A ako ne umete sami, uvek možete potražiti pomoć seksologa. Aha, e sad... Evo je za mene optimistična priča. I meni isto. Hvala našem Cagiću na ovakvom lepom... Ali našim sugrađanima na iskrenosti. Jeste, boga mi, simpatični Brka, uvek je simpatični Brka.